Nalazimo se u već poznatom ambijentu ovde u Rakovici, ali u malo širem društvu nego što smo navikli. Do sada je uvijek bilo sa Aleksandrom Kukoljem, ali sada je tu i Žare Ćulom, koji je takođe naš reprezentativac i koji će se takmičiti na svetskom šampionatu. Momci, dobrodošli u Klinči. Hvala Željko, nije nam Žarko bio toliko neophodan, to se malo pre nam zauzimo, brate, po prostoru kada. Da, vidi, ne mogu stalno ni s tobom da radim, više će naš, bit će ono, bila parada ponosa pa će ljudi da povežu nešto. Lepo bilo, da. Lepo bilo, pomeri se s mjesta, šalim se ja naravno. Da, neće ti ljutiti da ja počnem sa Žaretom prvo, mislim, a i već je... Naljutio gotovo. Izaći iz kada. Samo napred. Žarko, ti si naš predstavnik na svetskom šampionatu u apsolutnoj kategoriji. Upravo je završen trening, jedan protiv drugog niste radili, to smo videli, logično je. Kako se osjećaš? Pa osjećam se dobro, trenirali smo dobro, samo imam neku malu povredu trenutno, ali mislim da neće biti strašno, neće se osjetiti na to na dan takmičenja, jer će da budem pod uzbuđenjem, pod adrenalinom, tako da mislim da to neće dođe izdržaj. Treba da pričaš malo sa Kukoljem, zato što on nikad ne govori unapred da ima neku povredu, jer ovu emisiju možda gledaju i vaši budući protivnici, pa... Mogu da slažem koja me ruka boli, pa da to bude vas. E, vidiš, to ti nije loša ideja. Sad si rekao da je ruka. Možda i noga. Nije iskusa kao ti, ali naučit ćemo. Namazat ćemo, šta je. Da. Ne verujem, u stvari, znam da te ljudi iz džuda znaju, ali evo, možda publika Klinča i ne zna da si ti državni šampion i šta još? Pa državni sam šampion, osvojio imam 3 evropske medalje, 2 u juniorima i 1 u mlađim seniorima, sve 3 bronze. I sad sam isto, ovo leto sam bio prvi na mediteranskim igrama. I tako, mislim, osvajao sam još tih kupova i u juniorskim i u seniorima evropskih kupova sam osvajao. Imamo, osvojio sam i Grand Prix medalju u Antaliji, u Turskoj prošle godine. Imam plasmana sa Grand Prix-eva i tako. Je ti ovo prvo svjetsko prvenstvo? Ne, seniorsko? Ne, ovo mi je drugo. Drugo. Prošle godine sam bio na svjetskom prvenstvu. Šta si uradio? Prošao sam jedno kolo. Dobro. E sad, ono što je zanimljivo, obojca ćemo vas gledati, nadam se, do kraja u finalu na Eurosportu. Dakle, nije više prethodna jedna kompanija, već je Eurosport otkupio prava s obzirom na to da smo kupili olimpijske igre, tako da uzimamo i olimpijske sportove, tako da, eto, imat ću priliku ja da komentarišem vaše mečeve, do sad sam samo izveštavao. Ti i ja se znamo toliko godina, mnogi ljudi vole da kažu, recimo, nema, Pogonis, kada je predstavljeno, kaže, on je moj novinar. Jesam li ja tvoj novinar? Pa može tako da se kaže, malo pre smo baš pričali o tome, ni ne znam koliko godina se znamo, kad smo bukvalno si ti bio u nekim početcima, ako ništa sa svojim portalom u Klinču i kad sam ja počinio sa malo ozbiljnim rezultatima, pa nekako onako tu ima neke hemije kad krenu rezultati da rastu zajedno na oba polja. Da, umeđu vremenu si ti osvojio evropski šampionat, bio si peti na svetu, ako se ne varam. Da, da. Godinu se završio kao najbolji džudista na svetu, tako da to su sve zavidni rezultati. Jesu, prošla godina bilo je tu malčice i padova, bilo je, hvala Bogu, više uspona nego padova, a isto kao i za ovu godinu i tad sam postavio najviše moguće ciljeve, hteo sam uvijek prvak Evrope, prvak sveta i prvi na svetskoj rang listi. Imao si 2 od 3. Dva od tri sam iskoristio, 2 od 3 sam ispunio. Na svetskom prvenstvu znao se to pola koraka daleko od medalje, nažalost, nadam se da sad opet na svetskom ja pucam na zlato. O tome smo već mnogo puta pričali, to mi svakako ne odmaže da ja budem drugi ili treći, ali znam šta mi je krajnji cilj. Nadam se da ću makar otići korak dalje, mislim da sam dobro spreman i mislim da imam sve što treba. Trenutno si prvi na rang listi, jesu počele te kvalifikacije za olimpijske igre, ali su počeli rezultati da se računaju? Jesu, počeli su u maju i ovu Grand Prix medalju koju sam osvojio u avgustu, ona mi je ujedno i prvi bod, odnosno prvi bodovi za olimpijske igre. Još nisam ni obratio pažnju na tu rang listu, jer oni sad kreiraju 2 rang liste gde od tog momenta broj bodove za olimpijske igre i broj ih 2 godine. S obzirom da je rang lista svetska, u stvari rezultati unazad 2 godine, u jednom momentu se ona izjednače. Ali su oni napravili paralelno da se to lakše prati. Mnogo je rano da ja i dalje, da već pratim olimpijsku rang listu, gledam i dalje naravno svetsku, ali već imam neke bodove za tu olimpijsku. Dobro, ali realno je očekivati da se nađeš u Tokiju?
je realno je jako očekivati da, što se bodova tiče, što se svetske rangliste tiče, svakako da je i tekako realno. Ja sam bio 12. Na svetskoj ranglisti za olimpijske igre u Riju. Mislim da sam sada sigurno u nekom procentu bolji nego tada, i tad sam mogao biti bolje rangiran da mi je to bilo neophodno. Hvala Bogu, pa Srbija postaje polako svetska vela sila, pa imamo i domaću konkurenciju, što je i stvarno je dobra stvar, što će to biti veći problem za nas dvojicu, za nas obojicu, nego da budemo prvih 18 na svetu. Trenutno smo, ja mislim, obojica u prvih 5. Ja sam prvi, ja mislim da je i Nemanja u prvih 5. Tako da, stvarno mislim da neće smeti da bude problem ni za mene ni za njega da budemo u prvih 18. Da. Da, u toj kategoriji 91 kg smo, pa to, svetska vela sila imamo, evropskog i svetskog šampiona. Ne da smo svetska vela sila, nego, ono, strepe pred, ono, Koreanci, Japanci, Rusi, svi, ono, ništa njima nije jasno to što se dešava. I o tome sam ja isto, mala jedna zemlja koja, eto, nije se mnogo isticala u rezultatima u tom sportu, kategorija do 90 kg. Da. I odjednom, eto, dešava se to što se dešava. Prvo mesto na svetskoj ranglisti, prvo mesto na svetskom, prvo mesto na evropskom. Kažem ti, mislim da smo ih malo zbunili. Ne znam zašto bi u glavi taj 91, verovatno, zato što... Ja, da li je rovratno ili kickboksu, neko jasno tako. Da. Žare, koji si ti na svetskoj ranglisti i da li očekuješ eventualni plasman i na... Mislim, zavisit će naravno i od ovog nastupa sad na svetskom prvenstvu, ali da li se nadaš Tokiju? Sad sam trenutno 25. na svetskoj ranglisti. Nadam se Tokiju. Što kaže Aca, još je rano da se računaju ti bodovi za olimpijsku ranglistu, ali ako nastavim ovako da radim, ako nastavim da napredam, kako napredam, ja mislim da ću da budem u Tokiju. Samo se nadam da ću da budem zdrav i da neće da bude nikakvih problema, što je najvažnije u našem sportu generalno. Tako da, vidjet ćemo, nadam se. A to će biti vrlo zanimljivo s obzirom na to da je Japan zemlja džudova, dakle kolevka džudova, i onda bi bilo jako zanimljivo takmičiti se upravo u Japanu za mene. Pa jesmi, ja čak i nisam ni bio u Japanu do sad nikako, tako da za mene svakako će to da bude iskustvo, a ja se nadam da ću otići u Japan i pred olimpijskih igara da izađem teren. Kakva ti je konkurencija? Si gledao spisak takmičara koji su grebu? Gledao sam, ima nas, ja mislim da za sad ima 42-3 takmičara prijavljena. Spisak je dobar, nema šta, prijavljuju se svi koji su u vrhu, tako da retko kod, jedino što me dolazi, Teddy Riner neće nastupiti ovaj put na svjetskom prvenstvu, što me on je nastupao u zadnjih 10 godina, ne znam ja, ovo su prvo svjetsko prvenstvo da se ne nastupa, tako da se otvara šanse i za nas. Dobro. Aco, ti si mi rekao vrlo jednu zanimljivu rečenicu ili pričicu, da je u sredu žreb, a ti u četvrtak putuješ, i da ti se ne dopada što ćeš već u sredu znati ko ti je eventualni protivnik? Ne, ja problem s tim da znam, kad god da znam, nego onako nije, u moment kad saznaš nije onako prirodan, da ne kažem, i normalan, ali ne dešava se to ni retko, s obzirom da se ja borim uglavnom ili poslednjih dana ili poslednjih dana takmičenja, tako da ne dešava se retko da odem posle žreba, a sad, kažem ti, atmosfera je takva da se vraćam s pijace i usput gledam listom da li izašao žreb i s kim ću se boriti na svetskom prvenstvu. Nisam onako još uvek u modu, ali naravno to se sve, uznemirim se onako jer kao da, kako ti objasnim, nisam još ono postao ratnik. Kad krene taj krene mozak da se ubacuje u taj mod, to na to ja mi ne utičem bukvalno, znači tačno je to uvežbani proces kad ja ustanem ujutru, uvatim svoje torbe, krenem na aerodrom, sedam na avion, oprema, reprezentacija na meni, to već šalje impulse mozgu da te čeka neki rat i onda polako potpuno uđeš u tu ratničku glavu do samog takmičenja. Ako sam dobro shvatio, ne idete svi isto vremeno? Ne idemo svi isto vremeno, pa znaš kako to je individualna stvar navike u smislu, svako je naviko na nešto drugačije, nije neka velika vremenska razlika, 2 sata je samo, pa nemaš potrebu da ideš nešto mnogo ranije. Lepo je doći tamo neko vreme ranije, pre samog takmičenja, da malo, što kaže Žare, malo pre izvidiš teren, vidiš kako je, gde je prevoz, da li je hladna sala, da koriguješ kilažu, da sve lepo izvidiš, gde ti je hotel, koliko je udaljeno i tako dalje, ali opet nije dobro ni da dođeš mnogo ranije, jer opet tamo misli ti gde ćeš trenirati, ipak ovde si navikao i dalje treba da se trenira i do same vage.
Da. Tako da, s obzirom da se ne borimo svi isti dan, onda, onda varira dosta i period kad se putem izda Milica, Milica Nikolić koja se bori već 20. mislim da je ona možda i već i otišla ili ide sutra, tako nešto. Tako da, to je nekako normalno. Znamo da u 90, evo sad, da ne kažem opet 91, imamo dvojicu, teškaši, jedan? Jedan, samo ja idem u super teškoj kategoriji. Imamo 66. 100. 100. I imamo i devojke 48 50. I 50. To je to. Koliko je to ukupno? 2, 4, žare, ajde, molim te. 6. 6. 2 plus 2. Okej, projektujemo da će u 90 kg biti 7. Da će to žara po pusti matematiku, znao sam da moram da proverim. A ti sam mu propustio. Ovaj projektujemo u tih 90 kg imamo svetskog i evropskog da će bar jedna medalja. Koliko je realno? No i to kako realno sad samo što nam je sport. Koliki je realan broj medalja, to se to. A, realan broj medalja, izvini. Ovaj 7. Da, daj Bože. Pa znaš kako, nije zahvalno da prognoziram, ja Milicu Nikolić je do 48 kg, stvarno je podržavam i ona onako devojčica 48, stvarno je ozbiljan jedan razvojnik kad dođe do judoa. Prošle godine je bila i ona peta na svetu, da, kao i ja, ove godine osvojila i evropsku medalju. Mislim da je ona objektivno jedan od favorita za medalju. Tu smo Nemanja i ja, svi ostali tu traže šansu, prosto niko ne bi išao. I sad da mi kažeš, vidi, nećeš da uđeš u prvih 7, ja bi ti odmah rekao, važi, neću ni da idem, razumeš, ne interesuje me to i nikog od nas ne interesuje, ne idemo tamo turistički. Ajde, tako da, svi se nečemu nadamo. Kako se ja plašim da mene iznenadi neki outsider, tako se oni nadaju da će iznenaditi nekog ko je možda u odnosu na njih favorit. Tako da, svi tu mi imamo šansu, ali eto da kažem, objektivno je da da se nadam da će biti dve medalje. Sad, pretpostavljam da postoji taj kostur u odnosu na to koji ste na rang listi i da recimo ti i Majdov kao prošli put ne možete da se sretnete do finala. Znaš kako, tada Majdov nije ni bio nosilac, pa kada mene rasporede kao nosioca, ako drugi takmičar, to je za sve zemlje važi, ako drugi takmičar nije nosilac pa nema, nije raspoređen po pravilu nego random, on obavezno ide na drugu stranu. Sada je i on nosilac, međutim mislim da smo tako raspoređeni, ako dođu ljudi po prijavama trenutnim, mi opet nećemo biti na istoj strani. Tako da eto, a moglo da se desi da budemo u istoj grupi. Zato što kada krenu da raspoređuju kostur, prvi pada na osmog u istu grupu. Da je on recimo osmi, bili bi u istoj grupi. Prvi je levo, drugi desno, treći ispod drugog, pa četvrti ovde. Pa onda krenu četvrti i peti, vrati se nazad i prvi bude na osmog. Tako da, recimo četvrti i peti su u istoj grupi i tako dalje, da se tako neka situacija desila, nažalost i to se dešava. Ono, Rusi koji imaju često tim ljude u nosiocima, njima se često desi, nažalost da se već u četvrtfinalu susretnu borci. Šta se radi? Za Acu znam da voli da ode na Belmeken i da je bio na Belmekenu. Dva puta. Leto i zimu si jedno. Jednom si bio sa Vukom, to znam, Vukom Aleksićem, s kojim radiš parter i voliš da ideš sa Rvačima. Kakav si ti sa Rvačima, sa braćom u kupaćim kostimima? Dobar sam, mene Aca jedne godine vodio. U 2017. godine sam bio sa njim isto na Belmekenu na zimu, tako da znam kako je gore i znam kako i radi, ali posle toga nisam išao, svimom prilika nije se tako potrefilo, ali ja uglavnom bazične pripreme radim ovdje u Beogradu, tako da tu sam. Nemate onu varijantu obavezno nekih visinskih priprema kao što se to nekada radilo? Pa ne postoji obaveza, nema što neko da to obaveže, između ostalo. Znaš kako, ja sam prvi put na Belmekenu išao 2015. tad sam imao 24 godine. Nekako je sad tu, hvala Bogu, sad ja stvarno ne mogu kažem, situacija je finansijski, što se mog programa tiče, jako povoljno, spletom nekih okolnosti ove godine, ali znaš kako, to se dešava tek kad napraviš rezultat, pitanje se postavlja kako napraviti rezultat, razumeš? Tako da ja sam došao prvi put na taj Belmeken prilično kasno, volio bi da mogu vratiti vreme, išao bi sa 17 godina, mislim da bi neke stvari mnogo ranije došla i da bi se mnogo kraće čekali, da bi mnogo manje povreda bilo, tako da svakako da svi mi znamo benefite i blagodeti visinskih priprema, ne možeš ovog da odeš, razumeš, to je 20 dana gore, 1000 evra pa dok povedeš trenera, jer nije to ceo tim, znaš, ja kad odem gore, mene to svaki put košta 3-4000 evra, zašto ja moram da povedem, ako povedem trenera, sprovedem sparing, ne mogu da gluvarim sam, znaš, sparing partnera i fizioterapeuta koji moraju biti samo zbog mene, to je onda i moj trošak, tako da nije,
nije da. Lako otići. Da, ovo, sam meni, ja na primjer imam veći benefit od toga da radim tehniku i da generalno idem da imam sparing partnere iz razloga što imam problem. To što je on rođen jak. Ja sam rođen jak. I veliki. I veliki, tako je. Ne, stvarno, nemam nekih sad problema sa podizanjem fizičke snage. Tu mi, to mi najmanje fali, najviše mi fali sparing partner i tehnika. To je generalno moj najveći problem, tako da ja više se fokusiram da taj budžet koji imam usmerim na pripreme koje imaju u okolini ovdje gdje su blizu. Tako imamo neke prijatelje u judovu gdje sarađujemo, idem ja kod njih, treniram i tako. Ali upravo sam shvatio da recimo trenutno su naši mladi kickbokseri na svjetskom šampionatu u Lidu Dijesolo i oni imaju pripreme kao tim. Dakle, njih 25-30 ode na pripreme, isto i sa seniorima. Ali ja sam upravo shvatio da vi nemate pripreme, ili možda imate, ali niste pomenuli kao reprezentaciju. Ja ću odgovoriti na to pitanje, pošto Žare nije krenuo, dao sam sekund, dva. Znaš kako, ja recimo kad sam ulazio u neke ozbiljnije igre, kad sam bio junior, te pripreme i kult reprezentacije i dalje postoje na nekom ozbiljnijem nivou, ali generalno i bilo je onako dosta ujednačen je bio kvalitet i dosta ujednačena takmičenja za koja su se ljudi spremali, tako da. Međutim, to što je bilo tada neki maksimum, ja se time nisam zadovoljavao i gurao sam dalje koliko god mogu i onda kad sam se istakao na neki način, onda sam se već spremao za druga takmičenja i već se pojavio neki individualni kvalitet i tu se onda pojavio problem. Ako kreće da praviš konstantno pripremne reprezentacije, imaš jednog koji je, da ne govorim o sebi sada, ali uopšteno pričam, imaš jedno koje je suvo zlato, ti ga dolaziš na te pripreme, svakako će zbog njega te pripreme biti kvalitetnije, ali će da se ekipa uprosečava i on će da se vraća proseku. Tako da, tu sam onda ja radio na svom individualnom kvalitetu, kad sam mogao da idem u Japan, i nažalost reprezentacija cela nije mogla ići u Japan, imali su recimo pripremu reprezentaciju ovdje, ali sam ja išao u Japan i tako da, ali kad se istakneš kao pojedinac tako na taj način i podigneš tu lestvicu priznatih rezultata, onda krenu i ostali drugačije prosto i da razmišljaju za početak i da se može i da se treba i pokažeš malo i put i onda je krenuo individualni rezultat se pojavio na svim stranama i prosto digli smo sad sport potpuno na neki jedan novi nivo u Srbiji, između ostalog i finansijski i upravno, znači i sad se i sve se prosto menja i upravo u savezu i ono gde se sada stvara kult reprezentacije polako, to su kadeti i junior. Jer mi sa individualnim kvalitetom, tipi sad pominjamo Nemanju, on ima svog trenera, njemu je otac i trener, ima mesta na kojima je navikao da trenira i tako da, ja imam to isto sve za sebe, Žarko ima za sebe, Milica za sebe, sad bi bilo jako nezgodno da sve nas u kalup pišu jedno, jer ne može svima da odgovara, znaš, svi su na različito navikli. Nažalost, to je najskuplji način i vid bavljenja sportom, ali šta da radimo, tako smo u situaciji. Sad oni pokušavaju da ukalupe juniore, da ih naviknu na jedno isto i da napravi jedan dobar sistem koji će praviti rezultat. A nas već izgrađene takmike, razumeš? Sad oni meni hoće nametnu trenera, važu, hoću, nemam nikakav problem, ako će to biti i moj trener, koga ja izaberem. Ali onda imaju svi ostali problem, razumeš? Tako da, to su ljudi iz uprave saveza i prepoznali da to tako funkcioniše, niko nas ni ne pritiska, ni ono, znaju svi da smo maksimalno profesionalni. To mu dođe kao NBA igrač, izvoli, dođi spreman pred sezonu. Između ostalog recimo i tako. Znači, nije samo dođi spreman, šta ti treba od nas, mi ćemo ti ponuditi, ali te ne pritiskamo da, razumeš, ja sam i ulazi u debate s vremena na vremena. Ne pritiskamo te da ideš u karataš na pripreme, jer ti ga nismo obezbedili kad ti je možda trebao i taj karataš. Kad ti si uspio nešto individualno sam da napraviš, sad imaš to i to na osnovu svojih rezultata, ti koristi kako hoćeš. Ako hoćeš da ideš u karataš, super, i nama bi bilo drago, lepo sve, okej. Okay. Ali ako ideš u Japan, ideš u Japan. Niko te ne prisiljava da ne ideš u Japan ili na Belmedi i tako da. Svako sad od ovih seniora ima svoju rutinu i to je to, nemoj sad je teško promijeniti u godinama, znaš, ozbiljno su to rezultati već napravljeni, sad rizično je, šta god promeniš, ako ne idu rezultati, okriviš direktno ovoga ko ti to sve promenio. Pa jeste, mislim, jeste. To jeste tako. Ovi, da pitao malo i Žarka nešto, slobodno, pričaš, ja, gledate. Kaže da sam uzeo kada, nisam ti uzeo ništa. Ne, ništa. Ništa ti nisam uzeo. Sve da si uzeo, on je oto ponovno. Medijski prostor. Kaži ti meni, koji su kriterijumi za poziv u reprezentaciju? Za poziv u reprezentaciju? Pa, znate kako, reprezentacija, znači,
širok pojam, zato što ti za reprezentaciju... Konkretno za svjetsko prvenstvo. Za svjetsko prvenstvo. Pa moraš da praviš generalno ovaj, rezultate na, na Grand Prix-ima, Grand Slam-ovima, da se tu kotiraš, da možeš da prođeš, da uzmeš plasman, da uđeš u borbu za medalju, tako dalje. A da ne govorimo o većim rezultatima kao što ima AC, da uzmeš, da si u vrhu, da uzimaš evropske i svjetske plasmane i medalje. Eto. To su otprilike neki kriterijume. Ja mislim što su postavili tako, a to bilo prošle godine kao Grand Prix medalje. Ja, ja čutim. Čekaj, jel nije neophodno da čovjek bude prvog države da bi bio pa pozivno? Pa ti na taj način uđeš u reprezentaciju, da. Ali ne nužno reprezentaciju za svjetsko prvenstvo. Jer da. Tako se kvalifikuje da odeš na evropski kup, recimo, ako prođeš na evropskim kupovima, ima smisla da ideš na Grand Prix i onda ako si tu konkurentan, ideš na svjetsko prvenstvo. Ali evo, na primjer, ja sam prošle godine, nisam bio prvog države, izgubio sam u finalu, ali sam, imam priliku da se takmičim vani i osvojio sam Grand Prix medalju, borio sam se dobro, osvojio sam te medalje na tim turnirima i ostvario sam plasman za, to jeste, uslove da odem na svjetsko prvenstvo. I dobro, sad, kad budeš otišao u Azerbejdžan, jel? Šta očekuješ? Baku, da. Pa, očekujem prvo da vidim žreb, iz razloga što mi to mi je bitno da vidim na koga idem. Ne bih volio iskreno sada da dođem odmah na, na prve nosioce, da bilo bi mi bolje kad bi prvo, drugo kolo imao nekoga, ajmo da kažem, ko mi više odgovara, ne mora se značiti pod rang listi da to što on pri vrhu da je, da, da je bolji. To je kod nas ovaj, specifično, volio bih da mi dođu neki borci koji mi odgovaraju, da, da to mi samim tim povećava šansa da idem dalje. Moj cilj, želio bih da, da uđem u četvrtfinale u 8, pa onda da idem dalje u borbu za medalju i tako dalje. Dobro, ti si skroman dečko, Aca to svakako nije. Sve ispod prvog mesta smatramo neuspjeh. Tako. Ne, ja sam isto pustiti to. Ne, ja, naravno, ti si skroman, ali ovaj, ne zadovoljavaš se ničim ispod medalje, ja bih rekao. Naravno, pa plako sam kod kiša, prošle godine bio sam peti, eto ti, to ti korak ispod medalje. Ne znam šta je gore, da li da izgubiš prvo kolo, pa da ono nije ti bio dan, nešto se desilo, da dođeš do medalje, pa izgubiš do medalje. Nekako ti ovo drugo teže padne, iako je bolji rezultat. A dobro, na primjer, Aca i ja, Aca se po rezultatima trenutno sad i po tom statusu ne možemo se porediti. Aca je prvi na svjetskoj rang listi, on je već i mnogo ozbiljniji takmičar od mene. Ja sam tek na putu tom na koji on već davno prošao. Tako da, ovaj... Hvala Džakar, da. Ovaj, tako da, što je korak po korak. Ako bi svake godine napredao od prvog kola do četvrt finala, onda vidim šta će biti treće godine, onda ćemo da uđemo u... Dobro, s obzirom na to da je svjetsko prvenstvo svake godine, imate šansu i naredna ako ne daj Bože... A ima šansi, ima samo, znaš kako to je, znaš kakav nam je sport i kakvi su borilački sportovi, generalno 10 u karijeri, recimo još 10 evropskih, 10 svjetskih, na kojima možeš da nastupaš, nek si 5 nisi u formi iz nekog razloga, životne neke stvari, 3-4 nek si povređen, a to se svede na 5 šansi u periodu 10 godina. Pa moraš da ih iskoristiš, tako da nema to, pusti to sljedeće godine, kad si zdrav i spreman, tuci se do iznemoglosti, ništa ne radiš i posle. Prenosi direktni će biti svakog dana od 4 do 6, ima i neki drugi termina. Biće momaka koji će biti stručni konsultanti iz ovog tima, još ću dovesti neke druge, ja ću naravno biti glavni komentator, eto, konačno sam dobio priliku da prenosim i Acin meč. Zasluženo, a onda i Žarko. Momci, ja vam želim sve najbolje i nadam se da će Bog da se vratite sa zlatnim medaljama iz Azerbejdžana. Hvala puno i izvinjavam se samo još jednom Aci što sam uzeo ovo malo prostora. Nemoj se ljutiš. Dobro, kad se vratite sa zlatom, onda ću ljubo dam još šanse. Pričat ćemo, Žeks, hvala. Sve najbolje, momci. To je to. Pratite Klinč, pratite izveštaje, gledajte naravno Eurosport. Svuda ću biti i ja. Prijatno.